Oglasio se Marko Miljković, bivši reality učesnik i suprug Lune Đigani, je razlupao vrat jednog marketa na Bežanijskoj kosi jer mu smeta zvuk satare. On je u petak u zoru, tačnije u 5:50 ujutru, kako kaže naš izvor upućen u slučaj, demolirao ulaz u magazin i uletao u lokal jer nije mogao da spava od buke tokom pripreme mesa za prodaju. Kako nam kaže naš sagovornik, market se nalazi u zgradi u kojoj su on i njegova supruga Luna kupili stan i gde žive od kraja prošle godine. Njihova nekretnina je dijagonalno od radnje i na drugom spratu, ali se zvuk iz daleka za mesar očigledno čuje, zbog čega je on besno reagovao. Zaposleni su na poslu već oko 5:30, pripremaju robu za prodaju, pa tako i meso. Radnja se otvara u 7:30 i do tada sve mora da bude spremno. U petak u zoru Miljković se pojavio na vratima službenog ulaza, tačnije magacina, jedva je stajao na nogama. Šutirao je vrata magacina, razvalio ih je, pa je tek onda pozvonio. Bio je besan. Rešio da se obračuna sa mesarom, kome je pretio. Urlao i tražio da vidi šeficu. Bezobrazan i bahat, u jednom momentu je hteo i da se pobije sa mesarom, kojem je objašnjavao da samo radi svoj posao. Svima je bilo neprijatno. Miljković je vikao, znaš šta ti, ko sam ja? Ja sam kupio stan ovde, hoću svoj mir. Izvređuje šeficu i otišao. Od tada nije dolazio, priča naš izvor, i dodaje da ovo nije prvi put da bivši učesnik zadruge uleće u radnju jer mu sveta zvuk satare. Miljković je već pravio problem jer ne može da spava od lupanja satare iz obližnje radnje. Dolazio je već da uništava zaposlene. Sećam se da je i na Veliku subotu u 8 sati ujutru, dakle samo dan pred Vaskrs, histerisao. Uvek je bahat, a ovo što je uradio pre nekoliko dana navelo je sve koji su se tu zatekli da im bude neprijatno, završeno naš izvor. Kako smo saznali, menadžment marketa će podneti tužbu protiv Miljkovića, dok on s druge strane negira da je bio učesnik bilo kakvog incidenta. To nije istina, lupaju gluposti, bilo je sve što nam je Marko rekao kad smo ga pozvali za komentar.